Izuzetno mi je drago što danas u Nišu u kasarni Filip Kljajić, koja je odlukom vlade dodeljena na korišćenje Ministarstvu pravde za potrebe obezbeđivanja uslova rada pravosudnog organa u Nišu, mogu da vidim kraj prve faze radova, kraj koji obuhvata 2500 kvadrata koji su sređeni upravo za potrebe prekršajnog suda, kao i posebnog odeljenja za borbu protiv korupcije tužilaštva koji su smešteni u okviru ove zgrade. Rekonstruisano je 2500 kvadrata, ukupan projekat je 10.000 kvadrata da bude rekonstruisan u potpunosti. Do sada smo uspeli u prvoj fazi da postignemo rekonstrukciju samog objekta, gasifikaciju, kao i opremanje nameštajem celog objekta. Ostalo nam je još samo da dostavimo kompjutersku opremu i smatramo da ćemo to u nekih narednih mesec dana završiti. Ono što nam prestoji je faza 2 i faza 3. Faza 2 bi obuhvatala rekonstrukciju još dva krila ove kasarne, a faza 3 bi pretpostavljala građenje potpuno nove zgrade i na taj način bi zaokružili kompletan sistem pravosuđa da se nalaze u ovom prelepom ambijentu kasarne Filip Kljajić. U tom smislu želim da kažem da je vlada Srbije, kao i prethodne vlade, čiji posao mi praktično ovde nastavljamo, zaista ulaže u pravosuđe, ulaže u povećanje kapaciteta pravosuđa, uslova kojima sude naše sudije, uslova u kojima rade naši tužioci, na tome ćemo i dalje nastaviti.